mjesec dana da neću podnositi odgovor na zahtjev tužilaštva. Moram da vas obavestim da sam se u međuvremenu predomislio. Ja ću odgovor podneti u propisanom roku. Vi znate da je moje pravo i da se predomislim ukoliko je to u okviru roka koji mi pravilnik stavlja na raspolaganje. Ja sam vas i pismeno obavestio da sam se predomislio i tražio sam produženje roka za odgovor s obzirom da je tužilaštvo podnelo ogroman podnesak od nekih 120 ili 130 strana uz oko 1000 strana dodatnih dokumenata koje ono smatra dokazima za svoje teze. Ja zahtijevam da mi taj odgovor produžite na rok od 2 mjeseca po prijemu kompletnog podneska tužilaštva. Jer ja kompletan podnesak tužilaštva još nisam dobio. Ovo što sam dobio, ovo ne predstavlja ništa. Ne može tužilaštvo da osporava moje osnovno pravo, moje neprikosnoveno pravo na odbranu, a da podnosi redigovan zahtev iz koga ja ne mogu da saznam koji su njegovi argumenti. To je prvo što ja od vas tražim. Drugo, ja se suprotstavljam zahtevu tužilaštva, iako ga još nisam dobio, pretpostavljam da nije preveden na srpski jezik, da mu omogućite podnošenje žalbe žalbenom veću. Ovo je stvar koja se tiče diskrecionog prava pretresnog veća. Tužilaštvo može žalbu da podnosi na vašu odluku o meritumu, a ne svaki čas na svaki vaš potez da podnosi žalbu. Ima pravo da zatraži od vas da mu omogućite ulaganje žalbe, ali ja vas pozivam kao sudsko veće da mu to ne dozvolite, poštujući moje pravo na ekspeditivnost postupka, koje je za ovih 6 godina višestruko ugrožavano i od strane tužilaštva i od strane raznih sudskih veća, odnosno predpretresnih sudija. Da ne podsjećam na celi istorijat. Treća stvar. Tužilaštvo bi htelo da se odlučuje o meritumu bez moga učešća. Ono u zahtevu, to je isto jedan procesni problem, traži da vi imenujete unapred nezavisnog advokata, navodno nezavisnog. Mi znamo da ovdje nijedan advokat nikad nije mogao da bude nezavisan, jer ih je sve plaćao sekretarijat. Uvek je onaj ko je s nečije strane plaćen zavisan od onoga koga plaća. Tu nezavisnih advokata ne. Da neko umjesto mene odgovara na zahtev tužilaštva, jer ja sam kreten pa nisam u stanju da odgovorim. To je ta teza tužilaštva. Jer ja ne smijem da saznam koji su sve argumenti tužilaštva. Od vas tužilaštvo zapravo zahteva otvoreno, direktno, da pristanete na jedan kafkijanski proces. Proces u kome oni mene dodatno za nešto tuže. Ovo je jedna vrsta disciplinske odgovornosti. A da ja ne znam zašto me tuže. Dakle, da sudsko veće, tužilac i neki navodno nezavisni advokat raspravljaju o mom osnovnom pravu, a da ja ne znam o čemu oni raspravljaju. To je apsolutno nedozvoljivo. Četvrta stvar. Pravo na odbranu je neprikosnoveno pravo. A izvorno, pravo na odbranu podrazumijeva da se optuženi sam brani. To je izvorno pravo na odbranu. A onda je izmišljena institucija advokata zato što mnogi optuženi nisu u stanju da sami sebe brane, pa moraju imati pravnog pomoćnika. Tužilaštvo nije dokazalo da ja nisam sposoban da se sam branim. Ono je samo jednu stvar dokazalo u toku ovih 9 mjeseci. Da mi nije doraslo. Ni stručno, ni intelektualno, ni u bilo kom pogledu. Vi ste vidjeli da sam pregazio njihovi 38 svedoka optužbe. Kažem figurativno pregazio. Neke nisam morao da pregazim.
Prema žrtvama sam se odnosio s poštovanjem, pogotovo onim žrtvama koje su istinito svedočile. Ali vidjeli ste, počev od onog prvog svedoka Gorana Stoparića, pa svedoka 007, pa svedoka 033 i čitavog niza drugih svedoka s čim smo se ovdje u sudnici suočavali. Moje pravo na odbranu je neprikosnoveno. Ako mi se oduzme pravo na odbranu, neće biti procesa. Zapravo bit će procesa. Procesa u odsustvu, posthumnog procesa ili kakvog već, vidjet ćemo. Procesa s mojim bilo kakvim učešćem neće biti. I ta je moja odluka definitivna. Niko je ne može promijeniti. Nema tog tribunala, nema tog savjeta bezbednosti, ne postoji niko na svijetu ko može da promijeni tu moju odluku. Peta stvar, valjda sam ovaj redosled potrefio. Tužilaštvo ovdje meni spočitava stvari koje, kad bi se dokazale, mogu da predstavljaju krivično delo nepoštovanja suda. Onda u tom slučaju mora i da se vodi postupak za nepoštovanje suda. Pa ja imam mogućnosti da se branim u tom postupku. Pa da se izvedu određene sankcije. Ako tužilaštvo nema dokaze koje ja ne mogu da oborim, onda ono može biti u pravu u pogledu svojih teza. Ali ja mogu svaku njihovu tezu da oborim. A to mi se mora kroz odgovarajući postupak omogućiti. Jedini odgovarajući postupak kroz koji bih ja to mogao da provedem je postupak za nepoštovanje suda. Sve što je iznelo tužilaštvo predstavlja montirane izmišljotine i falsifikate. Suština je u ovome. Tužilaštvo je računalo na određen broj ljudi kao na svedoke u ovom procesu. Ja ne govorim ništa na pamet. Imali ste prošli put svedoka Nebojšu Stojanovića, koji je javno svedočio i opovrgao sve što piše u njegovim navodnim prethodnim izjavama. Sada, da mi imamo pred sobom pravo tužilaštvo, to tužilaštvo bi za ovaj mjesec dana istražilo na terenu, u Srbiji, šta je istina? Je li istina ono što piše u prvim izjavama s potpisom Nebojše Stojanovića ili je istina ono što je Nebojša Stojanović izrekao u sudnici? Da su oni tu istragu proveli, mi bi već raspolagali opipljivim materijalnim dokazima. Ja vam tvrdim da je istina samo ono što je Nebojša Stojanović ovdje izjavio u sudnici. Sjećate se svedoka Gorana Stoparića, pretpostavljam. On je sam u sudnici opovrgao određene delove svojih prethodnih izjava. A onda me opet za neke stvari ovdje teretio. Ja sam to osporavao. Nakon njegovog saslušanja, istražitelji tužilaštva su obavili razgovore sa pomenutim licima iz Srema, iz Vukovara i tako dalje. I tužilaštvo me je pismeno obavestilo da ti svedoci potvrđuju zapravo moje navode, a ne navode čovjeka koji se pojavio u sudnici. To je suština. Ja imam veliki broj dokaza da je tužilaštvo zloupotrebilo proceduru i da se služilo nedozvoljenim sredstvima. Tužilaštvo nema ni jedan dokaz da sam se ja služio nedozvoljenim sredstvima. 6. Ako mi je ovaj redosled dobar, ako nešto nisam pod uticajem adrenalina tu poremetio, ja sam ovdje već 6 godina. 5 godina sam čekao na početak procesa. To što sam čekao, nisam ja kriv za kašnjenje, nego je krivo nesposobno tužilaštvo, čiji je čelnik tadašnji Carla Del Ponte brzopleto prihvatila zahtev. Monsieur Šešel, je vous en prie, évitez les... Molim vas, izbjegavajte